Ej, evo Blue. Mogu promenim svetlo, ali ne mogu da promenim. Tevan sam lego, e, pazi, pojedem taj pilav, napravim tost, progutam malo meda, ne znam, na kuriru gledam neku našu seriju. I, hteo sam da zaspim. Kao ja sam objasnio šta je muka. I sada ovim definicijama bolesnih tih majku jebemačka. Mislim, to će uzeti generacije da ih očiste, jel? To je kao otrov. I ja sada Alex Cohena pitam brodvejskog producenta, u to vreme Broadway jebate. Ima dva sina, Sidney Parks, ja ne znam od se ono živi, ako su živi neke ime. I on meni kaže, pazi, do njega živi, ne znam da li Woody Allen ili ova njegova neka, ko zna koja. To je zgrade žive, ovaj ne možeš da uđeš. Pošto se svi znaju, pička. 53. ulica je, ne znam da li je 5. avenija, nije ono gde su oni tamo neki drugi bogati ljudi. Pa rekao Alex, ta Sidney se jebala, nije sa Sidney ovim rediteljem, ima sina od nekog. Ovaj drugi sin, rekao Alex, on kaže, ne, nije on moj sin. Pa rekao, šta je bilo iz prvog braka, ne znam u kojoj državi je žive u Americi. On se zaljubio i dobio ćerku. E sad, ćerka, da li zbog majke ili jebem li ga, šta je, u toj nekoj, ja mislim da je bio Bronx. Počela da pije i da ga mrzi. Oc, a majka se overdose, pazi, to je opet, kažem, 60-ih Bronx ili Brooklyn ili ne znam. I ja ga pitam, i ti to sve znaš? On kaže, da. I onda mi, ne znam, ovaj Sidney Parks, ona, ko Ronald Reagan, ogromna neka lova, ne znam ja te. Ja sada ubacim cigaretu u ovu neku kocku da bi i pitam, ja sa njom nisam imao ništa. Mada, ja mogo sam da. I, a kaže, pa da. Pa reku, u čemu je štos? Gde je tu muk? I onda,
Ona mi, eto, da ne ugasim snimanje. I ona mi je, ta Sidney, neka glumica, ne znam, nije važno pare, mislim, ja spominjem pare, jer vidim ljude koji imaju pare i mene hakuju da mi ukradu 3.000 dolara, jebate. I postajem senior citizen i sad taj Aleksandar, mislim, ne znam kako da objasnim muku. On mi je našao u tom Players Clubu posao, on mi je našao stan, da ne brinem dok sam u Njujorku. Pazi, ja došao kao turistička viza iz neke komunističke Jugoslavije, ne znam, 82. I stvarno me upoznao sa svima. A svi su se plašili njega jer je on konzervativac. On ne može pedere, ne može lezbače, ne može. Ali je prihvatio u svom životu da ima dva sina. Koeni. Probao sam da pratim šta je sa njima, ali odustao sam, jer što mi je Čale stalno rekao, nema potrebe. E sada, ja sam zatvorio vrata, da li me Cimerka čuje. Zbog nje upoznam, bio je taj neki film Lauren Bacall. Vidim, bilo pičko-pičkometri. Ja kad sam je upoznao u tom klubu, isto bilo pičko. I ona meni kaže, u tom istom Berđi, ne Berđi parku, nego kako se zvao taj park. A pored tog kluba je bio neki arci klub, gde, ne znam. Ne znam ko je od tih artistik bio. I onda Andy Warhol, pederi su se pojavili. Ove sekretarice raznorazne kao Victoria Street, rekao, kaže, niko nas ne jebe više. Ja nemam pojma s engleskim i kažem, ja mislim, jebem svaku zgodnu ribu. I onda vidim da je Amerika prodaj laž. Jedino laž možeš da prodaš.
da napraviš lovu. Pazi, to je tada bilo, ne znam koliko sam ja imao godine. I ja sretnem Ronnie Blakely, nju sam upoznao u Beogradu. I ona kaže, ja nemam bradavicu na levoj sisi. Šta je bilo, kaže, vozila je, kad su bili naduvani, pazi ovo. Ne znam, u Nešvilu, gde je ona živjela, šta je ona sve probala da radi u životu, man. Padne valjda sa Harley Davidson i je bi ga spasuje, ali je. I onda mi kaže, Hotel Jugoslavija, man, ja ne znam da li sam tada pio kao sada. Ja je dovezen kao dobar domaćin, dobar Srbin, rekao, hotel, evo tu ti iz kluba književnike. A oni su, ti Ameri, znali ko je u klubu, ko je nevjerovatno. I ja rekao, ona kaže, dođi u moju sobu da popijemo, ne znam, viski. A na recepciji je radio neki iz službe. E sad, ja ga nisam znao od ranije, ali on mi kaže da mene zna. I ovaj, ne znam. I eto, pobeže mi misao šta je muka. Nije votka, nije cigara, nije žena. I onda, šta? I onda se pojave pederi. A sad ne znam šta su bili pederi, znam ih u Beogradu, u Njujorku. Međutim, pojavi se ta filozofija peder kod žena. I kaže, hoćeš da ti popušim ili da svršiš ili da me jebaš, ali ko te jebe? Pa je rekao, čekaj, majko, šta se tu gubi? I onda je to 30 godina oni pičili, ne znam, šta su pičili. I onda ja povežem za te anti-baby pilule. Pa su antidepresant pilule, pa pilule za, kao ako ne možeš spavaš, popiješ pilulu i spavaš. Sve pravljene na istom, to Mengele, on je napravio tu hemiju. Nije aspirin, aspirin je soda bikarbona i je rekao, ko je, recimo, moja muka ili moje cimerke,
kako ćemo živjeti jedno bez drugih. I ne želim da shvatim šta je muka. Eto. A svaka od tih priča, od tih ljudi koje znam, mogu napravim film sa human touch, kako nije mogao da bude taj human touch. I navodno taj svet, ne znam koji je to svet. Kad sam rekao Ruth, zagrli mi je, nisam je poljubio, ali sam rekao you should play cello. I onda sam se povukao. Pazi, Novotel hotel je 5 minuta od mene. Ja sam došao kući. Aleksandra spava. Nisam upalio ni internet, ni televizor. U moje sobi, spavaće sobi. I čak nisam razmišljao šta je to tuga. A sada mi dolazi, evo, došao, ne mogu spavam. Snimam se pod plavim svetlom. I kao program neki, ne znam koji je to program, skupi se, evo, sad mi se u želucu, inače 3 dana ne jedem ništa, ne mogu. 3 dana pijem, jel, ne mogu da pijem više. 3 dana, ne znam, pušim. I taj program mi se pojavi. Pazi, to su sve živi ljudi koje znam ili koje sam upoznao. U toj Rut što svira iz Oklahoma, što svira čelo, pazi, što je izgubila nevinost i što je želela da ima dete sa mnom. Pa rekao, šta se događa sa mnom? Kao da sam ja problem. I je. I onda ja ne znam, evo gledam Kurir TV ili ne znam. Da gledam televiziju u Beogradu. I onda je rekao, šta rekao? A ja nisam sreo. E, to mi je možda problem. Osim jedne, ne znam, ona mi je rekla, kaže, go and fuck yourself. I ovo je valjda vodka, neko me spominje. I
Ameriku. Sam sam otišao u Ameriku, Kanadu, jebem ga, šta sam se sam prošao. I mnogi ljudi su delili taj neki moj, ne znam šta je, iskrenost. I onda kad sam pitao njih, od Marijez, od te profesorice u, ne znam, Concordu, pa vi ste trovali ovu Kubanku, kad sam pitao, pa ti si trovala te dečake, navodno pedera iz Havane, pa ovu iz Indije, što nije dobila Nobelovu nagradu. E, to mi je nekako žao, pičko me. Ove, ali ja tada nisam znao, ja sam upoznao kad su oni njoj rekli, skloni se, pazi, živi sama. U Indiji ima, ne znam koliko. Ove, i u 5 sati i 15 minuta ona svako jutro šet, živi na tom Sugar Beach. I njoj se dignu bradavice, kad sam je prvi put vidio, ja vozio bicikla onako. Bežo od ove moje cimerke, jebate Bog. Pazi, mi kad smo se doselili ovdje, to je bilo kao, ne znam, nagrada za mene. A ona počela da ludi, ja bežu od nje. I onda se seti, kad sam bio u Njujorku, ja ne znam da li sam voleo tu Jelenu Mesić, a jebozna pička, ono, jebo sam je rasturo. I onda shvatim da ženski osjećaj je mnogo gori nego ovaj naš muški. I kod tih nekih, ja ne mogu kažem ubica, ali jesu ubice. Prva klasa, druga klasa, treća klasa. I pazi, ova Nobelovka iz Indije nema pušenja kod nje, nema alkohola, nema, ona je, ne znam, hindu, jebeno. I onda odjedanput ustane i počne da ruši sve u njenom stanu. Ko ovaj hokejaš, neki Rus, razbio kafanu u pičku. I vlasniku kafane kaže, evo koliko sam napravio štetu. Ovo je razbio svoj stan. I onda rekao, beži. Yes? Beži. Od takvih ljudi, jebate. Jel... I onda shvati da je, ne znam, moja muka ništa.
ovo što pijem, ne pijem, pušim, ne pušim, mogu da kontrolišem. Ja kažem moje ćimrke, ona je u nekom, ne znam u kojem, to je neko stanje, makar spava u pičku materi i ne sanja ništa. A ja sada voleo sam da sanjam i u tom životu nekom mom ima i lepih snova. A ovo je sada sećanje na te ljude i na njihovu muku koju ja nisam uopšte prepoznao. Ali sam bio neki oko neka vrsta, ne znam, kao neka, neki lek, ne znam, gledali su me ko Boga jebati. I ja razmišljam, sada razmišljam, kad sa tom Rut što svira čelo, ne, kad sam svesno nisam svršio da ne bi ona ostala u drugom stanju, kad je izgubila nevinost ili mi je rekla dok smo pričali, a ja je rekao da sam ja Srbin. I rekao, moje kutije, šta će sada me strefi? I onda je rekao da ispraznim pepeljaru, da popijem vodku iz boce, da ne znam, Aleksandri kažem šta mi se sve desilo. I imam tu muku. A to je ta neka, ne znam šta je. Ego, pazi, ali to je tuđa muka. To nije moje. Hajde da je šta god je moje, pa tu sam. Pucajte ako treba. I tuđa muka. I onda je rekao, daj, taj Brian, ne znam ko, ti svi koji pričaju engleski, daj te, niko neće da me oslobodi od te muke, nego guraju. A sad, zašto guraju? Zato što sam ih ja otvorio. A ja sam ih otvorio kao ljudsko biće, šta sada, mislim, imaš biografiju, imaš, ne znam, detinjstvo, ovo, ono. Imaš pare ili nemaš pare. Koji ti je san? Tu, a to sam pitao čisto iz, pokušavam da završim ovaj, taj scenariju. Majku ti, onda je počelo to. I želela zadaju rođenu majku, želela da zadaju ovaj, rođenog oca, brata, ovoga, onoga. I na kraju, kad sam pitao tu Rut, ove, jel ti želiš nekog da zadaviš, kaže, tebe. I mislim, da su to neke prolazne face, stadijumi, ne znam,
Že tebe jedino znam, tebe ću da zadavim. I ova me gleda, Meksikanka iz Future Bakery, reku, znaš, ono, uplašeno. Ja teo da se sklonim, ja se sklonim. Da me ne zadavi tu, bre. Odem u njenu Novotel hotel u mojoj ulici. Sa ove četiri kineskinje iz Tajvana, a vidim zemljotres tamo bio, i rekao, jebate bake. I ja se sada sklanjam od svega toga. Živjela je srpska svest. Šta god da je to, i valjda živeo i ja, meni više nije važno da li gledam Manchester United ili Denver. Jednostavno idem da napravim tost, da pojedem pilav. Kaže mi cimerka, jesi jeo beli luk? Ja jeo beli luk pre tri dana, jebate. A nije me pitala, jesi pina vodku. I ima jedna lepa stvar, makar u mom životu. A to je jedan duh koji odavno sam, ne znam ko mi je uzeo, odneo, osjetio, i on lebdi. A sve ovo drugo je muka.